Danas zajedno sa vama prelistavamo estradnu scenu, a koji su to najzanimljiviji događaji saznaćete u narednih nekoliko minuta. Dobrodošli u Estradne vesti. U okviru Music Week festivala na Koponiku, u kojem je zvanično otvorena ski sezona, nastupili su Aleksandra Prijović i Aco Pejović. Satini poslednji prvi, mešan litar vina, litar krvi, pa neka ne hitna kući vodi, il ponovo majka da me rodi. Hej, kad oči otvorim, hej, da te zaboravim. Majstor za štimung i jedan od najpopularnijih muških vokala na Balkanu, Aco Pejović, praćen najsavremenijim audio-vizualnim efektima, oduševio je publiku na svečanom otvaranju još jedne ski sezone na omiljenoj zimskoj destinaciji u Srbiji i regionu u okviru festivala Ski Opening by Music Week. U svom prepoznatljivom maniru nastup je započeo jednom od najpoznatijih narodnih pesama za Ljiljanu, najavljujući odličan start za žurku koja je trajala duboko u noć. Da je ovogodišnji ski opening okupio mnogobrojnu publiku iz svih krajeva, potvrdio je i nastup Aleksandre Prijović, za koji se tražila karta više. Ona je svojim hitovima, kako sa novog albuma, tako i sa starim, dovela atmosferu do usijanja, što u ostalom kadrovi sa lica mesta dokazuju. Nisi mi ni poslednji, ni prvi, mešam litar vina, litar krvi, pa neka me hitna kući vodi, il ponovo majka da me. U našoj današnjoj emisiji ugostili smo Maju Marijanu, a šta je to ona otkrila, saznajte upravo sada. Maja Marijana je pred našim kamerama otkrila kada će ući u studio i svoju publiku obradovati novim pesmama. 5-6 spotova za stare pesme, nadam se da će mi iskočiti neka ekstra nova pesma, za koju ću naravno isto spot. Mislim, neću sada najavljujem ni kad će to biti, samo eto, ja se nadam da će to da bude što pre, zato što sam se ja užala nove pesme. Ali da bude kako treba. Nema ništa gore, ono snimiš pesmu, ne prođe kao šta sam uradio. Ne, idemo dalje, gazimo dalje, pun gas. S obzirom da nam se bliži nova 2023. godina, upitali smo je gde će je dočekati. 31. decembra dočekat ćemo novu godinu zajedno, Novosađani i ja, znači kafana Kočika i Jove u Novom Sadu. Predivno jedno mesto, predivna energija, predivni mladi ljudi. I baš se radujem tome, zaista. 1. januar je rezervisan za Vranje, Konoba 79, takođe jedno vrhunsko mesto. Mislim da vam ne pričam kako je hrana tamo. Mislim, u Vranje nema laganja. I jedno i drugo mesto, to su moji predivni prijatelji. Mislim, mi kad putujemo tako, upoznajemo se sa ljudima i vežemo se manje više za neka mesta i za neke ljude, ali eto, mnogo sam srećna što ću 31. i 1. zaista biti na mestima gde neizmjerno volim te ljude. Zahvalili smo se Maji na razgovoru i naravno zakazali ponovno druženje. Da li te peku u daljini?
Ovim završavamo današnju emisiju, a vi ukoliko ste nešto propustili ili želite ponovo da vidite, to su naši reprizni termini kao i YouTube kanal. Do narednog gledanja budite uz vašu DemSat televiziju.